super, fenomenal. Kad je u pitanju rad koji se radi za decu i zbog dece, uvek dajem celog sebe, tako i ja, tako i momci iz benda. Danas dosta mojih prijatelja dolazi sa svojom decom i bit će mi stvarno puno srce da se pojavimo na sceni. Našeg autorskog repertoara, domaćih obrada, stranih obrada, tako da ćemo im priuštiti da uživaju svemu. Doživljaj trube, one što jeste srpske trube, ali i trube koja svira raznorazne obrade od stranih i domaćih rock pop hitova. Uglavnom gledam da pred dolazak nove godine raščiti sve stvari u sebi, da raščiti nerazrešene stvari sa ljudima koji su mi bliski i dragi i da poželim jednostavno i sebi i ljudima u svojoj okolini zdravlje, ljubavi, sreće, mir, blagostanje i poštovanje.